Od januara je počela da se primenjuje odluka o prestanku korišćenja analognih katastarskih planova i održavanja katastra nepokretnosti. U buduće će se obavljati na digitalnim katastarskim planovima. Uf, malo ovo komplikovano, gospodin Nemanja, ne znam šta da vam kažem. Šta je pored ove novine obeležilo godinu za nama u katastru nepokretnosti? O tome razgovorim sa čovjekom koji ima najljepše ime na svetu. Zove se Nemanja, preziva Čović iz Republičkog geodetskog zavoda. Dobro jutro. Dobro jutro. Šta sam ja se ovo u najavini pričao? Ništa ja ovo ne razumem. Pa dobro, nije to tako komplikovano kao što pa zvuči. Pa prevedite nam, ajde, ako ja ne razumem, kako da neko razume sad ko gleda. Ajde da krenemo onda hronološki, kako smo rekli. Izvolite. Da se osvrnemo na proteklu 2019. godinu i možda najznačajnije stvari koje su se desile u 2019. godini. Dobro. Pa hronološki opet gledano, prva stvar je možda najznačajnija, to je da je već krajem 2018. i početkom 2019. Zaposleno ukupno oko 650 novih mladih kadrova, novih lica u Republičkom da li to znači manje čekanja. Ono moram to da vas pitam. Jer nama se ljudi žale, čekaju, kaže u katastru, ne mogu da dođu na red, šateri su prebukirani. Jeste vi smanjili te redove? Svakako možete očekivati da će se već sada redovi smanjiti, dobro, a naročito to očekujemo i u narednom periodu. To je važno. Dalje, jeste šta ste još uradili? Pa, povećan je broj recimo elektronskih elektronskih aplikacija kojima je Republički geodetski zavod u velikoj meri upravo povećao efikasnost i rad svojih službi. Dobro, ali imali ste veliku medijsku aktivnost, to moramo da kažemo. Često ste bili naši gosti u 2019. godini. Da li je to pomoglo da malo približimo ovu važnu instituciju građanima Srbije? Pa svakako u velikoj meri je to pomoglo građanima da im približimo šta je sve novo što radi Republički geodetski zavod, upravo pomažući i privredi ove zemlje, a i samim građanima na prvom mjestu. Dobro, e sada, mnogo smo govorili o digitalizaciji katastra. Jeste. Zaista dosta smo govorili. Šta je ona donela konkretno? Kakva olakšanja i benefite? Pa, gledajte ovako, znači, ranije se zaista jako mnogo, jako se stvarale velike gužve, jako su građani stvarali se nervoze, jel te, u katastrima. Donošenjem novih elektronskih aplikacija omogućeno je građanima da sada preko tih aplikacija i koje se nalaze na sajtu Republičkog geodetskog zavoda mogu da zakažu sebi termin za predaju, za podnošenje zahteva, mogu da provere status svojih predmeta, mogu da zakažu termin za razgovor sa službenikom katastra u vezi svojih zahteva. Dobro. To je ta neka digitalna, kako se ovde zove, katastarski plan. Digitalni katastarski plan. Ne, digitalni katastarski plan, ako govorimo sada već o početku ove godine, doneta je sa prvim danom ove godine, stupila je zapravo na snagu odluka o prestanku korišćenja analognih katastarskih planova. To su oni planovi na papiru koji su se crtali ranije. Dobro. I, prestalo je da se koriste ti analogni planovi i prešlo se na potpuno nove digitalne katastarske planove. Da prevedemo to. Pa da prevedemo. Dakle, građani mogu očekivati daleko efikasnije i pouzdanije podatke sada u vezi katastarskih parcela, recimo. Dobro. I drugih katastarskih podataka koje imaju na njima. A šta će biti sa ovim koje su već analogne? Pa one idu u arhivu. Idu u arhivu i po potrebi se vade. Te analogne planovi stari su se svi digitalizovali i prelaze u arhivu. Mhm. A koristit će se, dakle, stupanje na snagu ove odluke, prelazi se na digitalne katastarske planove i dužan sam da kažem da primjenom te odluke obezbedit će se puna podrška u uspostavljanju integrisanog sistema katastra nepokretnosti koji Republički geodetski zavod radi u saradnji sa Kraljevinom Švedskom. Da li će to značiti da recimo ja sada želim da vidim katastarsku parcelu na kojoj je moja zgrada ili moja kuća, ja uđem na sajt RGZ, ukucam adresu verovatno i šta? Objekat. Evo upravo to što ste pitali. To je već i sada moguće da pogledate određene podatke o kojima pričate na digitalnoj platformi GeoSrbija.
Digitalna platforma Geosrbija je također jedan jako značajan... To preko Google nađemo Geosrbija? Na sajtu. Ili aplikacija? Na sajtu Republičkog Geosrbija. Na sajtu, dobro. Geosrbija.rs se zove sam sajt. Dobro. I preko te aplikacije ona raspolaže sa 250 setova različitih podataka. I od kulturnih blaga Srbije do drugih kulturnih znamenja, jel te? Pa recimo i do nekih istorijskih događaja, a naročito što je najinteresantnije građanima, upravo su ti katastarski podaci. Elektronsko poslovanje katastra kroz e-šalter također je dosta olakšalo svima nama funkcionisanje katastra nepokretnosti. Urađen je i elaborat ulica u Srbiji, na to se dugo očekuje, to je nešto što je bilo jako važno i potrebno svima nama. Šta dalje? Jeste, dakle, evo dve stvari ste opet spomenuli, također koje su obeležile 2019. godinu. Dakle, u saradnji sa kabinetom premijerke Ane Brnabić urađen je elaborat svih ulica u Republici Srbiji, tako da sad znamo sve ulice na celoj teritoriji Republike Hvala Srbije. Hvala Bogu da neko to zna. Jeste. I dodrede, a ja znamo njihova nova imena ili stara? Pa, na lokalnim samoupravama je sada dodrede imena tih novih ulica, dobro, a nakon toga će se dodeliti i kućni brojevi. Tako da očekujemo da uskoro ne bude više onoga BB, bez broja. To što je jako značajno za sve građane, a naročito recimo za službe hitne pomoći koje će bez problema moći da nađu adresu. A također, evo, spomenuli ste e-šalter. Opet jedna izuzetna aplikacija, digitalna platforma koja se nalazi na sajtu Republičkog geodetskog zavoda, koja omogućava elektronsku komunikaciju sa javnim beležnicima i sa privatnim geodetskim organizacijama, a također u toku ove godine očekujemo da stupimo u elektronsku komunikaciju i sa sudovima i advokatima. Sve ste to lepo najavili i ispričali. Znamo da je sad obaveza javnih beležnika da oni zapravo kada overe neki ugovor o kupoprodaji, odmah vama to prijave po službenoj dužnosti, da se više ne ide se čekaju ti redovi i gužva i da ljudi padaju nesvest tamo ispred šaltera. Hvala vam Nemanja što ste bili moj gost ovoga jutra. Pratimo dalje vaše aktivnosti. Pozdravite sve i čestitam vam novu godinu. Hvala također. Nemanja Čović bio je danas s nama u studiju ispred Republičkog geodetskog zavoda. Da.